Halo, dobar dan, da li je to karate klub? Jeste, izvolite. Ja zovem u vezi belog pojasa. Dobro. Treba mi jedan savjet. Koliko košta jedan beli pojas? A beli pojas nema na prodaju, znači kada kupite kimono dobijete beli pojas. Ja već imam jedan takav pojas, ali baka mi ga je oprala sa nečim ljubičastim i sad je i taj pojas ljubičast. Pa bih hteo da kupim novi beli pojas. A tvoj trener nije znao da ti objasni u vezi pojasa? Ne, on je rekao da ne dolazimo. Ja ga već 3. put kupujem. Beli pojas? Da, stalno se nešto desi. Baba ga je prala sa nečim ljubičastim, pa je postao ljubičast. Da mi vi pozajmite vaš, da ga odnesem kod krojača, da uzme meru, pa da mi on sašije novi. Ja da pozajmim? Pa da. A znaš koji klub si dobio? Mi smo karate klub iz Niša, nije u Beogradu. Nema veze, poslaćete mi autobusom. Koliko tebi godina? 10. 10 godina? Da. I ti mi što je tako jednostavno i lako. Da vas pitam, postoji i druga ideja. Da li ja mogu da položim za ljubičasti pojas? Pošto ga već imam. Ljubičasti pojas u karatovi ne postoji. Koliko dugo vežbaš karate? Godinu dana. I koji pojas imaš trenutno? Beli. Godinu dana vežbaš i beli pojas imaš? Pa da, ali 3. put. Aha. A da li ja mogu vama da pošaljem moj video snimak kako radim kate, pa da mi vi date taj žuti? Ja da ti dam žuti pojas? Da, na osnovu kata. Ali ja ću da položim preko videa. Ne, to možeš samo tamo kod svog trenera. Ne možeš, mi tako ne A radimo. da li imate neki roze pojas za moju sestru? Nema ni jedan. Ja sam stvarno moram da idem, imam nekih drugih obaveza, ti pitaj svog trenera kako tamo se pojasevi dobijaju i kako se farbuju. Uz osmeh život dobro zvuči. Radio S.